A, ne treba imati strah od matematike. Pa, sad, kako za koga, da. Sad ćeš da vidiš kako može da se spoje matematika i priroda i da sve to bude lepo. Zvuči nespojivo, ali izlet koji se organizuje na Ledenačkom jezeru 8. juna pokazuje da je i to moguće. Ko će imati priliku da ispita svoje sposobnosti kroz niz fizičkih i mentalnih izazova i kako je to zamišljeno, reći će nam nastavnik matematike Luka Stanković i baletski igrač i fitness instruktor Zoran Trifunović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje se našli. Kako je zamišljen ovaj događaj? Kako ste se udružili? Koje udruženja su se udružila? Pa udružio se Libe Fitness i lični matematičar zarad spajanja tog najomiljenijeg predmeta matematike i najneomiljenijeg predmeta fizičkog kako bismo spojili i tu neku fizičku aktivnost i tu mentalnu aktivnost. Odnosno, tamo će učenike osnovnih i srednjih škola kao i studente zateći razni izazovi koji su i fizičkog i mentalnog karaktera, ali i neka predavanja gdje će moći da nauči nešto novo, a samim tim i kasnije se takmiče u tom znanju. A kome je namenjen događaj? Ko će sve biti pozvan, ko može da učestvuje? Osnovci, srednjoškolci i imamo čak prijavljenih i studenata nekih. A kako se prijaviti? Putem linka u opisu naših Instagram profila ili lični matematičar ili Libe Fitness ili već nekim putem kontakta kako dođu do nas pa mi pošaljamo link. U suštini to je jedna Google forma koju mi kasnije analiziramo i na osnovu toga pravimo adaptirane programe u zavisnosti od uzrasta. Prosto pošto ne možemo da pričamo iste stvari i osnovcima, baš i srednjoškolcima, pa prosto zbog toga pravite neki balans. Kako će se učesnici razgibati? Još smo u procesu smišljanja svega, pošto moramo dobro da prilagodimo i zavisi od toga ko će sve biti prijavljen, pošto kao što je Luka rekao, ne možemo svima isto da damo. Tako da vidjet ćemo kada bude bilo zatvaranje prijava, ko je sve prijavljen i onda ćemo tačno znati kome ćemo šta dati da se razgiba malo, da se razdrma. Da, do kada su prijave otvorene? Do 1. juna. Kakva je situacija za sada? Da li ima zainteresovanosti? Odlična, odlična situacija. Ostalo je, mislim, još 20-ak mesta slobodno, tako da mislim da ćemo do 1. juna. Brzo će to do 1. juna da se... A Luka, kako će učesnici razgibati vijuge, dva predavanja? Kako rešiti zadatak, matematika u prirodi? Kako su oni osmišljeni? Ko će voditi ta predavanja? Koleginice iz udruženja će voditi predavanje o matematici u prirodi, gde će više pričati o tome kako prepoznavati te fantastične šablone koje prepoznajemo u prirodi, a koja je matematika do sada već izučila i prihvatila prosto. A kako rešiti zadatak ću održati konkretno ja, gde ću više pričati o tom nekom razvijanju samopouzdanja, kritičnog mišljenja, uopšte spremnosti da se zadatku pristupi. Slično kao i vežbama. Na taj način ćemo zapravo spojiti te dve discipline. Zato što i za neke, dok smo u razgovorima nekim privatnim, shvatili da dosta matematičara, baš koji vole matematiku, nisu baš skloni fizičkom radu. Dok su oni koji su skloni više toj fizičkoj aktivaciji, nisu toliko skloni da se mentalno aktiviraju. Tako da, mislim, naravno, to nije isključivo, čast izuzecima, ali mi ćemo da spojimo ta dva tako što će oni imati i fizički i mentalni izazov u isto vrijeme, gdje će morati sami da nalaze balans na licu mjesta kako bi se izborili za... A koliko je važno zapravo spojiti baš to i fizičko i mentalno? Koliko fizičke aktivnosti mogu da pomognu posle u koncentraciji da budemo bolji, evo konkretno i u matematici? Da, pa pomažu dosta. Fizička aktivnost je dosta zadužena za to da se mozak uključi i aktivira, da se razbudi celo telo i bolje se onda funkcioniše. A događaj će imati i humanitarni karakter? Da. Šta to znači? Da ćemo u dečijem selu u Sremskoj Kamenici. Tako je, usmerena su sredstva dečijem selu. Tako je, tako je. Evo sad, zanimljivo mi je ovo predavanje kako rešiti zadatak. Sigurno će ovo pitanje, muči posebno one koji će imati u ovih dana i važne maturske ispite, važne testove. Imate li neki savjet za njih ovako generalno? Tako je. Najvažnije smo zbog njih i osmislili tako nešto, zato što mnogo učenika imamo i privatno ovako kojima držimo nastavu i ovako u državnoj školi koji se javljaju sa raznim problemima, pa smo gledali da sve te probleme objedinimo i odgovorimo adekvatno na njih.
Ono što je, mislim, rekao dobro Zoran, jeste da je potrebna ta fizička aktivacija kako bismo se i sami, kako bismo se telesno aktivirali, pa samim tim i prokrili mozak i slično, da bi uopšte mogao da funkcioniše. Ono što je najvažniji savjet za učenike sada na maloj maturi i na prijemnim ispitima, jeste da kad sednu da rade taj prijemni, da sednu normalno, da mogu da protekne krv kroz organizam, da kičmu isprave, da mogu da dišu duboko, da budu smireni, polako da pristupaju zadatku i da kritički, analitički pristupaju rešavanju tog zadatka, da pročitaju sve jedan put i onda razmisle o svemu tome, da sami osmisle priču kako će odgovoriti na sve to. I tek onda zapravo dolazimo do tog momenta realizacije samog rešavanja tog zadatka. Sad kad se tako lepo sednu, to mi je odmah asocirano na balet, na lepo držanje. Kako ste vi spojili balet, fitness i evo sad matematiku. Je bilo teško? Pa jeste. Matematika nikad nije bila moja omiljena, ali sad uz Luku sam naučio o matematici kao koliko je ona zapravo važna u životu i koliko stvari može da nam kaže. A može biti zabavna, ali da? Može, da. A balet koliko je zabavan, koliko je težak, evo da čujemo i vaše. Pa ima jednog i drugog, ali kada radite nešto što volite, to vam je sve lako. A spojio sam iz tog razloga zato što se već 10 godina profesionalno bavim baletom. Radio sam u Narodnom pozorištu u Beogradu, sada u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. I treniram i sam, vežbam. Uvek sam sa strane, pored baleta, volio i neku dodatnu fizičku aktivnost. Nikad mi nije bilo dovoljno samo da igram balet. I onda sam došao na ideju da napravim nešto da i drugima nekako mogu da pokažem koliko je bitna fizička aktivnost u prirodi, koliko je zdravo da se vežba, koliko je bitno da se vežba i da se bavi svojim telom. Da se vratimo na izlet na Ledenačkom jezeru, koji će se završiti jednim Mad Survivorom. Survivor je vrlo popularna reč poslednjih godina. A šta je Mad Survivor? Mad Survivor je takmičenje koje će biti zapravo vrhunac čitavog tog događaja, gde će učesnici moći da se takmiče u 5 disciplina koje smo osmislili tako da uključuju baš to i mentalnu i fizičku aktivnost u isto vreme. Naprimer, jedna od aktivnosti će biti plank progresija, gde će oni biti u planku dok budu izgovarali članove nekog niza. I pobednik je onaj koji u zbiru ima najviše sekundi u zbiru i tih članova niza nabrojenih. Tako da će tih 15 pobednika kasnije, pošto 5 disciplina, pa ćemo imati kao prva 3 mesta, oni će se njih 15-oro takmičiti još jednom u svim disciplinama kako bismo odabrali ultimativnog pobednika Mad Survivora. Da, zvuči vrlo jednostavno. Baš jednostavno, da. Ali zapravo uopšte nije. Vidjet ćemo kako će to da bude, kako će se snaći učesnici. Nadamo se da će biti lepo vreme. Lokacija definitivno lepa, Ledenačko jezero, lepo zamišljen događaj i baš je lepo da se tako spoje i ove fizičke i mentalne aktivnosti. Poenta je negde u balansu, ili tako? Tako je. Evo, možda za kraj još da kažemo vaše udruženje Lični matematičar, kojih još aktivnosti ima. Pa do sada smo organizovali već brojne radionice koje su baš posvećene tome zašto matematika, kako učiti matematiku, kako pristupati matematiku, matematici. Dosta tih programa smo i ovdje kod vas imali priliku da najavljujemo i na tome vam se zahvaljujemo. Ali najviše se bavimo time da pokažemo mladima i našim kolegama da matematiku stvarno nije toliko teško razumeti i da je jako loše što ljudi pristupaju uopšte tim nekim stavom da je matematika nemoguća za rešavati ili tome slično. Taj razvitak samopouzdanja uopšte i volje ka radu je izuzetno važan, ne samo za taj kognitivan razvoj koji podrazumeva matematiku, već i za bilo kakav emocionalan razvoj kasnije kako bi neko bio prosto spreman da se suočava sa bilo kakvim problemima koje će kasnije život. Ja sad razmišljam, gde ste vi bili kad sam ja završavala srednju školu? Baš o tome sad razmišljam. Koliko bi bilo lakše učiti i naučiti tu matematiku? Posebno kad je učiš u prirodi. Apsolutno. Pa to je sigurno pun pogodak. Nisam nikad probala, tako da verujem da je ovo pravi izbor. Zorane, kako ste se vi odlučili za balet? Pa ne znam, ni ja sam. Nekako je došlo samo od sebe. Nije krenulo mojom voljom. Roditelji su to želeli, ali sam ostao tamo zato što mi se svidelo. U početku
Imao sam mnoga interesovanja, ali ništa nije moglo da me zadrži, pa uz neke sugestije roditelja da malo ostanem, da probam. Balet mi se svideo, zavoleo sam i... Prave smernice su, dakle, bile. Da, imamo mi lep balet u Novom Sadu. Pozitivne utisci sa hotela. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama.